Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko je izjavio da će u slučaju napada sa zapada ili juga Belorusija odgovoriti zajedno sa Rusijom. U slučaju da nas neko napadne, ne možete ni da zamislite kako možemo da odgovorimo. Nećemo razmatrati problem prijave čiste nuklearne bombe. Odgovorit ćemo tako da neće samo Evropa zadrhtati. Nećemo samo mi odreagovati, već ćemo to učiniti u saradnji sa Rusijom. To je naša zajednička grupa oružanih snaga, rekao je Lukašenko prvom kanalu na marginama samita organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti u Jerevanu. On je komentarisao i pretpostavke američkih medija da će beloruska vojska uskoro ući u Ukrajinu. To je potpuna glupost. Ako se sa vojskom uključimo u konflikt, ništa pozitivno nećemo učiniti. Naprotiv, još gore ćemo uraditi. To nije uloga Belorusije u tom konfliktu, rekao je Lukašenko.